I ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas spremamo najviralniji recept za jagodama. Verujem da ste ovaj recept sigurno vidjeli. Ovaj recept je toliko letos bio viralan, svi živi su spremali. Ja sam se sve nešto nečekala, mislim, htjela sam da probam, ali kao sve sutra ću i sad kad je došlo to sutra, više jagoda nema. Sad ih slučajno nađem u Lidlu, toliko sam bila presrećna. Verujem da sigurno ne može da bude ukusno kao sa domaćim jagodama, leti kada kupite na prijatelj. Trebaće nam dakle samo tri sastojka, jagode, grčki jogurt i crna čokolada sa što većim procentom kakao. Ovo je super recept zato što je zdrava opcija, a bit će sigurno mnogo ukusno, tako da hajde da krenemo. Idem prvo da operem jagode. Uzela sam ovu činijicu, tako da ću tu da ih i seckam. Onako na sitne, ovo je malo kvarna. Na sitne kockice, ali ja moram malo da probam, nisam živa dok ne probam, da vidim kakvog su ukusa, da li su slatke. Nisu naravno onako slatke kao domaći, ali okej su. Obzirom da im nije sezona i da su iz prodavnice, nisu toliko loše. Ipak nisam sve, mislim da je ovo sasvim dovoljno. Ostatak neka ostane za sutra, da se zasladim ujutro. Možda dodam i u kašu. A sada ćemo da unutra dodamo grčki jogurt. Sad koliko treba, zavisi koliko stavite jagoda. Ja ću da stavim prvo ovdje sve što imam, pa ako bude potrebno otvorit ću i drugo pakovanje. Možda i neće trebati. Ovako neka gustina, možda sam čak i previše stavila. Tako. E sad nam treba papir za pečenje. Nećemo naravno da pečemo, nego ćemo da stavimo da se ne bi lepilo. Ovako i po jednu kašiku sipamo na papir. Ovo sada ide u zamrzivač da se stegne jedno 20 minuta, pola sata, nemam pojma. Vidjet ćemo kad se skroz stigne, vadimo i vidjet ćete šta radimo dalje. Prošlo je nekih 25 minuta, ja sam toliko nestrpljiva i ne mogu više da čekam, tako da probala sam da vidim da li se ne lepi i da li ostaje u komadu. Nije se baš skroz steglo, ali mislim da je ok. Tako da ćemo sada da istopimo crnu čokoladu, ja ću u mikrotalasu negdje možete i na pari. Nisam baš uspjela da ih cijele uvaljam u čokoladu i sa jedne i sa druge strane, zato što se nije dovoljno steglo. Najbolje bi bilo, znači, jedno sat, dva onda da se skroz stegne i onda možete valjati s jedne i druge strane da lijepo potopite u čokoladu. Obzirom da je čokolada vruća, naravno topla, i iako se to kao ako bi jagi steglo, opet s druge strane čim sam ubacala toplu čokoladu počela da se raspada, tako da sam na kraju samo prelila, ali nema veze, nije lijepo na oko, ali je ukus. Mislim, ukus će biti isti, tako da vidimo se za jedno 15-20 minuta da se još malo ovo stegne i da probamo. Pa dobrodošli u novi vlog, ja se trenutno raspadam. 11 je uveče, idem da operem sudove i da lagnem da spavam jer planiram ujutro da ustanem u 6, nadam se da ću uspjeti najkasnije u 7 i da idem na buljak. Nisam bila 100 godina, mislim, bila sam pre par dana, ali nešto na kratko, ali onako baš da odem sama, da razgledam onako pošteno jedno, dva, tri sata, dugo nisam, tako da jedva čekam. Inače, pogledajte mi ruku, eyeliner onaj mi je skoro gotov, tako onaj L'Oreal-ov sam skoro potrošila, pa sam se sjetila ovog Lumsovog, međutim malo je počeo da se suši i onda sam ga mućkala i ovdje mazala po ruci i proradio je, tako da, a sada ću njega da trošim. Samo na minut da se javim, uspavala sam se, sad je negdje oko 9:30, evo pošla sam, tako da vidjet će biti nešto interesantno.
sine pričam ja sa sestrom i kažem njoj, rekao, idem da spavam, budim se u 6-7. Kad? Ja sam spavala, umjesto u 7, ustala u 9 i to ne bih da me sestra nije probudila, tako da hvala joj. Kasnim, ali ja ću naći nešto. Ja zadihala sam se od koga požurim, baš mi je daleko, ali kad volim. I ćao ljudi, evo nas u mojoj kuhinji. Znam da sam flekala. Danas smo za ručak jeli pljeskavice i kapnuo mi je majonez. Iskreno, mrzalo me da se prezlačim. Posle smo samo nastavili da gledamo seriju. Počeli smo da gledamo neku seriju na Netflixu, mislim sam vam rekla. U svojeg netu nije bila ta, ovo je druga serija. U prošlom vlogu sam vam rekla za seriju. Ta je serija nešto bilo bez veze, nismo ni nastavili da gledamo. Ovu smo seriju počeli da gledamo juče. Ne znam na kojoj smo već epizodi. Juče smo gledali 2-3 i danas već drugu. Nije ni bitno, mislim da ima 10 epizoda. Ako se ispostavi kao zanimljiva, reći ću kako se zove, za sada je onako okej. Došla sam u kuhinju, hoću da napravim onaj ponovo dezert sa jagodama koje sam juče pravila. Toliko je bilo ukusno. Ako volite kapri slatko, morate da probate, prelepo je. S tim da nije slatko, obzirom da jagode nisu slatke i da se stavlja crna čokolada, je grški jogurt realno neutralan. Tako da i ono i mrvicu što su jagode slatke, opet taj grški jogurt ubije i tu mrvicu slatkoće. Pa ako želite da bude slatko, dodajte med, agavu, javorov sirup, bilo šta da zasladite. Ja neću, nego ću da prelijem danas sa mlečnom čokoladom, imam onu Dorina sa stevijom, tako da ću nju da iskoristim, ali eto, generalno čisto da znate, ili ako imate one domaće slatke jagode, onda vjerojatno neće trebati, ali sad ih nema. Međutim, danas ću da pravim sa malinama i njih neću da sackam sitno, zato što ću da pravim u činijicama. Ako pravite onako kolačiće, onda je bitno da sackate sitno, bolje ćete da napravite one kao keksiće, ali mislim da nema potrebe. Skroz ćete se umažete da ono uvaljate. Vidite, ja juče bila sam malo nespretna po pitanju toga. Mislim, nisam bila ja nespretna, ispalo je tako, zato što nisam imala živaca, ni strpljenja da čekam da se stegne i onda sam, jel te, kad sam stavila u topu čokolade, naravno da se opustilo i da se sve umuljalo, ali na kraju sam samo onako prelila i bilo je preukusno, stvarno prelepo. Tako da ću danas da napravim u činijicama. Evo ovako, mislim da će ovo biti super, odličan dezert ili, eto, faktički kao sladoled. Zavisi naravno koliko dugo stavite da se stegne. Danas neću da vam snimam kako pravim, nema potrebe, pošto sam vam snimala juče. Stavit ću po jednu kocku čokolade, otopit ću mikrotalasno i onako ću da razmažem, sad ćete vidite. I dok sam bila na buvljaku, javila sam vam se na kratko, možda mi niste ništa čuli, 2-3, ne znam da ću to ideo uopšte da ubacim u video. Uglavnom, planirala sam da ustanem oko 6, pola 7 najkasnije i da se spremim i da polako odem na buvljak, da tamo stignem oko 7 recimo. Da do 10 sve završim i da se vratim kući, ja sam na kraju 10 otišla i to ni ne bih. Nadam se da me lepo čujete zbog mikrotalasne. Ih sam stavila na mikrotalasnu, da ne bude skroz nisko, da ne moram da se stavijam, da lomim tučmu. Ne bih ja ni tad ustala da me sestra nije pozvala u 9, tako jao, ja sam spala, kažem, ja mislila ti već uveliko na buvljaku, aha, kako da ne, idem da pustim Laru. Mislim da će moći, vidite kako se fino rastopilo, tako da ću samo ovako da je razvučem, stavila sam na 1 minut. Evo, ovo ću da stavimo zamrzivač na par minuta, samo da se stigne i posle unutra ide voće i grčki jogurt. Stegla se čokolada, sad ćemo preko da sipamo ove malinice sa grčkim jogurtom i evo topim mlečnu čokoladu da prelijem preko i javljamo se za sat vremena da vidimo, ali bit će ukusno, znam. I ta-na-na-na, pogledajte vi kako ovo dobro izgleda. Ovo sad ide da se stegne i da uživamo. Tu mi je i čajić koji ću da popijem sada i da idem da se kupam. Samo da operem sudove, našla sam ovu Nixovu flašicu, operala sam je sada i nju ću da koristim za posao da nosim čaj. Ja sam jurila, znači obišla ceo grad da nađem neku normalnu metalnu flašicu koju mogu da nosim čaj ili neki topovan napitak, ali u mom slučaju da to bude čaj. Zašto? Zato što su mi one plastične odvratne, toliko se brzo smrde, koliko god da ih platite, imala sam razne. Nije to to. Ja nekako imam utisak da mi menjaju ukus
čaju ovde, opet nekako kad ponesem čaj mogu da ga stavim i na radijator i da mi uvek bude topao. Tako da ću definitivno da koristim ovu flašicu i ne znam zašto se ranije nisam setila da je imam. Daleko da je mala, zapravo ima 400 ml. Tako da je super, sad sam je oprala i nek se ocedi. Sad ću da operem ostatak sudova na brzaka i to je to. Pisale ste mi da vam snimam čišćenja i tako to. Probat ću, mada ja sam malo smotana po pitanju snimanja toga. Zašto? Zato što mora kadar da se menja 500 puta, da se namešta osvetljenje, da vučem ring light po kući. I onda ja ne znam nekako prosto da namestim te lepe kadrove, da se sve to lepo vidi. A da i meni bude zgodno da mi ne stoji sad ono iznad glave, da ja opet mogu da radim to što sam počela. Ali daću se od sebe da snimam malo više takve vide. Odek sad da peram sudove da vas ne smaram. Vreme je za test. Jo, vidite kako hrska. Naravno, ako je sveže voće, treba će više vremena da se stegne. Ako je smrznuto, onda manje. Jo, prelepo. Taman se fino stelo, da može da sede kao sladoled. Da nije tvrdo kao kamen. Jo, prelepo. Prosto mlečnom čokoladom, bomba. Znači, ili mlečnom čokoladom, ja sam uzela ovo sa stevijom bez šećera. Ili stavite malo nekog zaslađivača u grčki jogurt. Znači, predobro. Iskoristit ću priliku dok editujem sada video da stavim ovu maskicu za stopala, odnosno za pete. Pokazala sam ju u holu, uzela sam ju u DM-u za 170 dinara. U pitanju je maska koja se nanese na pete i ona treba da podstakne ljušćenje ili kako već da kažem, to skidanje mrtve kože sa peta, da ne morate da turpijate. Naravno, ne verujem da ovo može da pomogne u onim ekstremnim slučajevima gdje su vam stopala baš onako isušene i ako imate njih većih problema, mislim da tu kozmetičar mora da odradi posao, ali ukoliko vam je malo popucala koža na stopalima, malo je suvlja, trebalo bi da pomogne. Ja nemam nešto problematično stopala, ali eto, pete znaju kada mi budu malo suvlje, tako da sam uzela ovu masku koja se nanosi samo na pete i jedva čekam da je probam da vidim da li radi posao. Ne nese se, drži sat vremena i trebala bi u narednih 3 do 5 dana da se stopala, odnosno pete oljušte. A sada je na redu nega lica. Evo mene, znam da je malo mračenje sad, ali nema veze. Skinula sam onu masku, prošlo je sat vremena, oprala stopala i to je to. Najbolje bi bilo da se sada ne stavlja nikakva krema u narednih par dana, da se stopala ne turpijaju, već da ostavite da se taj proces završi, da te kiselina odrade svoje, tako da u narednih nedelju dana, odnosno dok ne krene taj proces i dok se ne oljušte u potpunosti, neću ništa mazati i dirati i posle toga ću da krenem sa redovnom negom. Tako da, eto, vidjet ćemo. Sada je na redu nega lica. E da, idem samo da očistim lice tonikom, ja sam se umila i onda ću da stavim ovu maskicu. U pitanju je Garnier sa kokosom, nisam je koristila, pretpostavljam da je za hidrataciju, ne mogu sad ništa da vam konkretno kažem, zato što je na nemačkom, deklaracije na srpskom nema. Obzirom da sam je dobila od sestre iz inostranstva, tako da ne bih ništa znala da vam kažem, jedino što znam, zadrži 15 minuta, ali verujem da je ono za negu. Kokosovo mleko i hijaluronska kiselina, jel tako? Evo ovde piše. Tako da probat ćemo. Sada ćemo da probamo maskicu. Nisam stavljala ove sheet maske 150.000 godina, nego sam pre neki dan sređivala tamo moju kozmetiku u sobi, gledala šta imam, šta nemam, gledala rokove, to radim s vremena na vreme, da se ne bi dešavalo da mi nekim proizvodima istekne rok. Jo, što lepo miriše na kokos i pune nekog mlečnog krema. nekog losiona, evo vidite kako je bijelo sve. Jo, miriše prelepo. Da se ne bi dešavalo da mi prođe rok nekim proizvodima i da bez veze bacam. Sklonila sam kosu s ovim šnalicama sa AliExpressa. Otečne su.
Imam tremu. Uf, jao, što lepo hladi. Jao. I dobro jutro, ljudi. Danas je ponedeljak. Sada je negde oko 8 sati. Upravo sam se probudila. Sada ću se obučim i idem do Maxija da kupim neke osnovne stvari koje mi trebaju. Prvenstveno rukavice. Napravila sam spisak još par sitnica mi treba. Idem to da kupim. Iako mi se uopšte ne izlazi iz kuće, ali uzavljam da je napolju, koliko vidim kroz prozor, prehladno. Uhvatio je mraz. Trava je onako skroz zaleđena. Nažalost, nema snijega. Bilo bi lepo da padne. Bar još malo pada onih par dana i to je to. Bilo bi lepo da padne malo snijega, ali okej, ko me pita. Idem da se oblačim i krećem. Evo tu mi je spisak koji sam sinoć zapisala. Meso za ručak, rukavice, kesice, kikiriki puter, hleb, salata, jogurt. A vi gledajte s čim ću da se vratim. Daj Bože samo da kupim bar pola sa ovog spiska. Obično spisak ne ponesem, sad ću da ponesem. Ali ću se onda u prodavnici zabuljim u neku glupost i na kraju zaboravim za spisak. I pola ne kupim sa spiska, donesem dve pune torbe nekih skroz drugih stvari. Tako da krećemo. Evo me, dobro sam bila ovaj put, držala sam sa spiska, nisam preterala, kupila sam ono što mi treba. Hleb, to je bilo na spisku. Folija nije bila, ali znam da mi treba, u pitanju je ova prijanjujuća. Sinoć sam se setila i nisam je stavila na spisak, ali setila sam se kad sam je videla. Rukavice imali su samo u M veličini, ove su maksijeve, ne znam kakve su. Meni je bitno samo da ne budu mnogo debele, jer ne volim inače da radim sa rukavicama, ali kad je čišćenje kupatilo, pitanju što da radim bolje. Velike mi jesu, samo da nisu onako predebele, to mrzim. Ok, možda mrvicu deblje, ali bar neće brzo da puknu kiseline. Mogu da prođu. Uzela sam ove kesice za zamrzivač od 2 litre. Malo šargarepe, danas ću da kuvam grašak za ručak. Uzmem tako za ručak dva koliko mi treba, jer mi sina se kvari. Imam onu seckanu zamrzivaču za slučajeve kad nemam svežu. I uzela sam jedno pile koje ću sutra za ručak. A danas ću kažem grašak. I posljednja stvar u ovoj torbi. Evo, ovo nije bilo na spisku, ali je bilo na popustu. I ja ne mogu da verujem da oni konstantno smanjuju pakovanja. Ovo sada nema ni litra, ima 855 ml. Da li su oni normalni? Navodno za 19 pranja, ovdje apsolutno nema za 19 pranja, ali je lep. Volim ovaj miris, stvarno lepo miriš, onako blago. Da, baš lepo, onako čisto, sveže. Meni on fino pere. I kupujem ga tako stvarno na vreme kad ga nađem na akciji. Povoljnije je dosta i od Ariela i od Persila. A lepo peri, kažem, lepo miriše. Tako da, eto to. I u drugoj torbi imamo jedan ovaj salatni krastavac. Nije bilo ništa posebno od salate. Malo mandarina, jako su lepe, nadam se da su i ukusne. Uzela sam 300 g pečenice za sendviče. Evo tu je račun. Jedan jogurt. Sad za doručak. I uzela sam 4 linijke Pepsija. I to je to. Ništa više. I ovo sam jedva dovukla do kuće. Ali ovaj, eto, idem da spremam doručak. Prvo ću da skuvam čaj da popijem. Evo, izvadila sam i meso iz zamrzivača, sinoć do duše. Sad sam izvadila iz frižidera još malo da se opusti. Imamo dva bataka i dva karabataka danas za grašak. Ovu pečenicu što sam sad kupila ću da prebacim u ovu plastičnu činicu da se ne bi kvarila u ovom papiru.
Lepo izgleda, što znam sad kakav je ukus. Ne znam. Možda je bilo lepše da je malo više dimljena. Što znam, možda i nije loše. Da bacit ću je ovako, pa imamo narednih nekoliko dana. Čaj mi se kuva, ali naravno da ću da skuvam i kafu. Pitate se kako sve to, pa ne znam, ja sama i jogurt i čaj i kafa, ali to tako ide kod mene. Sve bez koloni. Odobite mi neki račun svega i ovo. I ovo je za džubre. Ovo ide u kupatilo. Laru da pustim da piški sada. Ajde, ide za piškiš. I posle da idem da jede. Evo, sandviči su gotovi. Sad ću sam da dodam malo majoneza i da zakuvam kafu. Dan sada može da počne. Vrijeme je za ručak. Doručkovala sam. Ostaje mi još samo da popijem kapicu. Ona se još malo hladi. Ali da stavim prvo ovo da se dinsa. Pa ću onda da pustim verovatno nešto da gledam. Na YouTube da idem ako neko nešto izbacio. Sad će da izađe moj video. Sad će 10 sati. Sad će da izađe i moj novi video, novi vlog. Da, ako ste propustili, gledajte me, pošto u zadnje vrijeme baš redovno snimam. Do sad sam pričala sa sestrom, tako da pravila mi je društvo dok sam jela, a sad je otišla ona da sprema ručak, spremam ja i posle da se polako spremam i za posao. Bijeli luk nemam. Pokvario mi se, sad sam ga bacila, tako da ću da stavim onaj u prahu, iako iskreno više volim svež, nekako mi je lepši. Da li se ja tripujem ili što je u pitanju, ne znam, ali nekako ipak mi svež bijeli luk ima lepši šmek. Kako je finiji kad se stavi u jelo, u odnosu na ovaj mleveni. Da li vam je zanimljivo ovako da malo snimam dok radim tako po kući? Ili ste... Da li vam je to zanimljivo ili vam je ovo možda dosadno? Mislim, ja volim kada gledam i ovakve sadržaje, zato što mi je onako opuštajuće. Dok ja kuvam prva, ja pustim tako nešto da mi ide u pozadini. Nešto tako slušam, gledam i budem im... Onako, ok, opuštena atmosfera, kao da pričam s nekom drugaricom, ali jer ne mogu baš dok kuvam, dok tako nešto radim, da gledam neki video i onako pažljivo da slušam. Ako je neka bitna, recimo, tema, to ne mogu. To mogu s kafu ili tako, a dok ovako radim neke kućne poslove, onda mogu da pustim neke ovako video laganica. Stavljam ovo da se dinsta i posle dodajem meso i idem da pijem kafu. Evo ga, dinsta se polako, malo je krupnije, ali nema veze, tako smo u mogućnosti. I ja odakle uživam u kafi. Ja sam pokazala nove papučice koje sam kupila pre neki dan. Toliko su slatke, gumene i jako su udobne. U pitanju su ovaj brand Graceland ili kako se već zove tačno iz Dajhmana. Ja sam ih uzela u prodavnici polovne garderobe za čitavih 200 dinara. Bile su jeftine obzirom da je letnja obuća. Kao što vidite, potpuno su nove, a moja pretpostavka, naravno dezinfikovala sam ih i sve, moja pretpostavka zašto su bile toliko jeftine, a broj 30, mislim 9 nije neki premali ili preveliki broj, većina ljudi nosi 37, 38, 39, zar ne? Međutim, šta je fora, što su jako, jako uske i verujem da
mnogi ne mogu da stanu u njih jer su jako uske. Čak i ako ja imam izuzetno usko stopalo i sve mi je večito široko, meni su one knap, ono, skroz mi idu uz nogu. Tako da stvarno su mi ono, super za leto, za svaki dan. Jako su mekane, gumene i za plažu. Ma super su. Tako da, eto. Još jedan shopping za 200 dinara. Ne znam koliko su Deichmann, ali verujem da nisu ispod 1500. Tako da, eto. Evo, piletina se skuvala. Sad ću samo da odvojim od koske, da ubacim nazad u šerpu, dodam malo krompira i grašak i to je sve posle samo zapržim. I to je sve, ja pravim inače hladnu zapršku uvek. Tako volim, a i zdravije je i uvek pravim hladnu zapršku. Isto pomešam brašno, alevu papriku, ali bez masti, nego samo sa vodom. Izmućkam sve da nema grudvica. Postepeno dodajem u šerpu, mešam i ostavim to još jedno 15-20 minuta da se ukrščka zbog brašna i to je sve. I bude podjednako ukusno, ne bude masno i kažem, eto, zdravije je, ali vi svakako birajte opciju koju vi više volite. Ja nisam počela da pravim hladnu zapršku zato što je zdravije, nego zato što tako skuvam od prvog dana i jednostavno tako sam navikla. Mislim da sam možda samo jednom u životu pravila onu klasičnu zapršku da se uprži na ulju ili masti, stvarno nisam, ali ovako smo nekako navikli i volimo. Dobro jutro, danas je utorak, ponovo jedan moj radni dan, tako da ću vam se danas nešto ponovo manje javljati, ali eto, čisto da vam se javim. Tu je kafa, malo voća, posle ću da ručam gračak koji sam juče spremala, tako da će doručak biti ovako lagano, obzirom da ću nešto ranije da ručam negde oko 11:30 i da već oko 12 krenem, pošto moram da svratim i do apoteke, pa ću malo ranije da krenem do grada. Juče sam počela nokte da turpijam, nisu još spremni za korekciju, ali mi je ovaj pukao, pošto sam juče ujutru ribala kupatilo, mislim nije on skroz pukao, tu mi se malo odvojio, ušao je vazduh, mogla sam to da sredim, i onda sam krenula i rekao, ajde već kad skidem, daj da skinem sve ono, onaj crni french, malo su mi i dosadili, mada kažem nije još bilo vreme za korekciju, imala sam ih tek nekih 10 dana, ali eto, poskidala sam i stavila samo jedan sloj ovog gradivnog gela, turpijala i nisam stigla da nanesem boju, tako da možda neću ni danas, možda to ostavim za sutra, pošto sutra ne radim, pa da to uradim sutra na tenane, da sad ne moram da žurim. Uključila sam mašinu, idem ovo da pojedem, popijem kafu i posle spremam ručak. Danas ću da pečem pile sa krompirom i šargarepom i to je to. Ništa posebno.